Srce svoje samo jednoj dajem. Ona hoće deo moje poezije, a ja joj kažem ne može, to je samo moje. Ali jednog dana, ko zna, možda budeš čitala, možda budu slavni stihovi mojih pesama. Jednog dana možda te iznenadim stihom, bit će poslati porukom tihom, samo zato što je tako slađe, baš tako da ne čuje niko. Ona hoće deo mene, hoće da krade u ovo ludo vreme. A ja da se branim, priznajem, ne mogu, jer svaka druga mene obara s nogu. Sve lepe devojke su oko mene, slatke, fine, usne ko u mandarine. A nekad sam kukao kako nema one prave, kako su sve to lude i nenormalne glave. Ona hoće da joj sebe predam, da joj dođem kao poklon s leptir mašnom, i samo nju svojim očima da gledam, zar to ne bi bilo krasno. Ali mene ipak čeka druga, ne mogu, sebe ne dam. Znam da ću možda sutra da se kajem, sutra kad mi bude kosa seda, možda ću druge savete deci da dajem. I znam, reći će mi, idi vara i grli svoje, grli tuđe, šta da radim kad sam takav, kad tako srce u meni tuče. Neću nikom reći zašto, ali ja sutra neću da se kajem. Ja sam uvek razmišljao tako, da srce svoje samo jednoj dajem.